Slušali smo naše sugrađane i radili za njih. Mnogo dugo smo čekali da se otvori vrtić ovde. Ja sam mama šestomesečne bebe i mnogo će nam biti lakše što se ovde u našem selu otvara vrtić. Plate zaposlenih su veće nego ikada do sad i osjeća se jako veliko zadovoljstvo kako kod dece i roditelja, tako i kod nas samih zaposlenih. Ono što meni kao roditelju pruža najveću sigurnost jeste što moje dete odrasta u mnogo boljim uslovima nego što smo mi to imali priliku. Male pobede danas za bolji Beograd sutra. Aleksandar Vučić. Beograd sutra. Budućnost u tvojim rukama.